Znate da mi upravljamo domom, da on nek možda godinu i po dana radi. Ali vam kažem, zadovoljni smo, naš plan i ove godine i prošle bio od oko 1000-1500 noćenja da ostvarimo. Mi smo taj broj odavno premašili, razne grupe, mogu slobodno da kažem i studenti, istraživačke grupe, studentske organizacije, đaci, planinari uglavnom ili neke sportske organizacije koriste dom. Trenutno ono što se radi, završen je jedan deo projekata koji se odnosi na izgradnju bazena protivpožarne zaštite, a počeli su i radovi što se tiče uređenja, projekat uređenja finansira gradska uprava preko IPA fondova, to je projekat koji je finansiran iz programa prekogranične saradnje i mislim da će u narednih 2-3 meseca biti završeni radovi. Inače se odnosi na uređenje partera, staza, bit će otvorena bina na otvorenom, bit će jedan otvoreni teren 10x20 metara, bit će dosta tog mobilijara za decu što se tiče, kao na primjer, neke igračke, klackalice, ljuljaške, bit će ograda, rasveta i parking mesta i mislim da ćemo time zatvoriti nekako tu celinu i sam kompleks, a kažem, on je pre svega namenjen ti nekim organizovanim grupama i raznim onim grupama i pojedincima koji dolaze i koji žele da uživa u svim tim predelima i tom delu Stare planine i, kažem, se sada dobro funkcioniše, a eto, na taj način ćemo zatvoriti to i da Dojkinci stvarno jeste jedno od popularnih mesta koje je postalo u poslednje vreme, a na neki način predstavljaju ulaz u te stroge prirodne rezervate i ono što je i našim sugrađanima i onima koji dolaze jako interesantno, to je šetnja, planinarenje, vrhovima kao što su Koprin, Tri Čuke, Tri Kladenca, Stražnja Čuka i ostalo. Tako da, u tom pravcu, počnemo od Brela do Dojkinaca i do tih strogih prirodnih rezervata, ima dosta tih aktivnosti i trudimo se da nekako sve to oblikujemo u jednu celinu.